ta služba nikad nije doživela nikakvo čišćenje i nikakvu reformu. Tu se vrte isti kadrovi, oni umiru. Neki odlaze. Ali nikada se retroaktivno ne ispita kako je ona funkcionisala, šta je ona radila i šta nije trebala da radi. Mi se opozicijom nismo bavili. Kako niste? Tako. Pa ko se bavi? Ja ne znam ko se bavi, ali opozicijom se mi nismo bavili. Služba bezbednosti se nije bavila? Ne. Pa čekajte, ali gledali smo kako su vadili prislušne uređaje iz stana porodice Drašković, na primjer. Od porodice Drašković su izvađena sredstva i Vuk Drašković se nije obrađivao kao opozicija. Vuk Drašković se obrađivao kao lice u kategoriji unutrašnjeg ekstremizma i terorizma i sa aspekta predloga kada je on zaveden na obradu nad njim iz te kategorije su zadovoljeni u to doba svi zakonski uslovi da se upravo obrada zavede po liniji ekstremizma i terorizma. To što je Vuk Drašković u to doba bio lider opozicije, to ne menja ništa na suštini naše obrade. Ja sam se ovde uselio krajem 1994. godine, a oni kažu da je neposredno pred useljenje da su ubačeni. A gde je udaro? Ovde je bilo. Tu bio? Da. Gde si ga uglavili? Pa sad je to jedno mesto. Pa dobro. 3 su prislušna uređaja ugrađena bila u zidu, 2 su uklonili, 1 ne mogu da mu priđu, sem da ruše kamine, ali će sada, prema elaboratu, da s polja preseku dovodni kabel i da tako onemoguće da istvoji toga trećega. Ja, međutim, sam siguran da je cela kuća puna sredstava za prisluškivanje.